Prvo ljudi, evo nas ponovo Saša TV. Danas ćemo igrati Zombie mame. Ovo mi daje pare. Da. Ovo ne mogu, ko treba im 4. A ja ih imam 3. Još ja. Pa mogu da smažem kola. Kači. Samo da najdem sad na auto. A ja uvijek kad treba nešto pojedem, ja izgubim čovjeka. Sad imam neki prečku. Evo ga. Nešto sam ga... ovo je mnogo zajedno. Ali sam ja uspio. Ovdje ima neka kocka. Da li ću se neći? Ne. Evo. Ovog munja. Neki zmaj. Idemo. Ne može mi ništa ni. Evo, ja mi se izgledam. Ima na 9. Samo mogu i autobus. Ne, pa to preskoči auto. Ne mogu. Mogu sam tank, ali sam sad izgubio. Igrat ćemo još 3 runde. Jer mi je ovo prvi klip. Idemo sada. Pokušamo da ih ubijemo. Mislim da ih povedemo. Ne može moj tank. Pogotovo ne mogu. I 1. Pa ih mogu. Samo da nađu. Evo. I samo da im sad ne iđu ko. I onda će sve biti dobro. Evo da nađu na kola. Sad mi daje pare. To je bolje. Ima nas 5, samo da ne iđu na kola. Jer ili mi stavio neku zamku ili nema nigdje kola. Nađem kontejnera koji ima dobro. Za njega mi treba 2, a ja ih imam 6. Evo je opet ova kocka. U ninču. Bre. Ja sam se spasio. Ostalo mi je ih 3. Pa da, mogu da rušim sve. Ja zaboravim. Avion mi treba 16. Ne, pa mogu sam kola. Ne vidim kad mogu kada. Mislim vidimo, ja ne pogledam. Jer žurim. Da vidim da ću. Da poginem. Ostalo mi je 1, ne mogu ni kontejner. A se zaleće 702. Samo malo da pogledam. Autobus. Koliko ih je? 6 nas ima, još 16. Idemo. To su prepreke. Idemo šta ćemo sad. Pa voda, pa super. To samo ovako klikćem. Ajde samo, ruši sad. Ima nas 8. 9. Srušio sam i avion i autobus. I tank, sve sam ja srušio. I 23 nas ima. Brate. 23, 21, 17, 16, 15. Dobro. 13, 14, 12, 6. Samo gdje. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kao što sam obećao, igrat ćemo još 2 runde. Za moj prvi klip. A dobro, barem nas je imalo 23. Idemo sad. Mrzim ovo na početku, idu sporo mnogo. Ukus. Hajde malo trčiti, sad ću početi trčati. Tako, bolje kad malo trče. Pa ću još više trče. I tako kad pojedete nekog, on je više trče. Malo sam ih više.
uzeo. Nisam baš toliko. Pac. Dajem ti pare. Petru nas ima. Tako je. Idemo. Kocka. Joj, ovog zmaja mrzim. On je slab, ne mogu ništa da uništim. Samo mogu da vatim. Nekad i šetam. Ne. To ne mogu, bre. Leti, bre, kad kažem. Ode glava. Petro nas. Četiri. Gdje su kola još ova? Idemo, skači. I Petro. A sad će da nas ima 4. Fino sam rekao. I pa sad neće. Sad mogu samo da i autobus da srušim. Evo ga. Srušan, ima nas 10. Sad 7. Sad 0. Znači igrat ćemo još jednu rundu. Evo ga. Gdje je to ovako. Ovdje. X. I 100. 1500. I... Neću da ponovim. Idemo. Znači ovo mi je zadnja runda. Idemo. Kad nađemo nove pare, ona da. Tičice. A kako daju od koje tu pa? Pitaj Bog. I treba sruši kola. Ajmo nas troje. A treba nas 4. Sad mogu. Sad ne mogu. Da, ptice. Idemo skači. Ne! Nisam izgubio. Što ne sruši kontejner? Troje. Ovdje je kocka, valjda. Ovdje treba negdje biti ovako mračno. Evo. Sad sam... Ninja, bre ninja. Idu od ninja. To mrzim ninja. Jer znaju da skatova, mislim znaju da ruša, ali ne nešto, ragbi je najbolji. Može da sruši sve. Sada sam u zonu. Skate. Ima nas 8. 6. Ne, pogrešio sam 3. Dvoje. 3. Idemo skači. Ne, pazi bre. Ovi auto idu, samo idu. A šta ovi vrište mačka? Od kad mačka zna da vrište? Da prije. Stvori me. Evo ga. Stvori se. Stvori me ponovo. Ponovo. Mene što? Pa ponovo. Sad ovo da mi se otvrši. Vode. Dobre. Sad te čeko lud. 2. 1. Ne. 2. 1. Što me sam zajebavaju ovdje? 2, 1. Samo me zajebavaju. I to je to što bi bilo ove epizode. Ćao.